ali praksa kaže da je više pored obale. Šta? Da je više pored obale moguće. Pa ne, ne, ne. Pa na niže, brza reka. Brza reka, ne znači. Pa ne, ja ne bih rekao da je ovo samo Nješavsko vato. Pa ne, jezero. A? Jezero su postavili. Pa što su postavili? Pa ne. I to što kaže. Koliko vas ima ubrano? Koji? Vas. To se Pirotsko ne? Ima i Dimitrov, ima i Palanker. Šta kaže praksa u ovakvom situaciji, ne? Ha? Šta kaže praksa u ovakvom situaciji, teško? A? Tamo pa ćemo uklapati unutra. Ili odsjeće, Miloše! Miško, odsjećete ga na tamo, on će dojde do tamo i uzete ga na tamo. Pa je bolje, nemoj da je ovo. Ama tu vam treba da se lopati Miško pogovoriti. Pa ću gledati nego zapri kanapa za vam do vesela na vas. Uzete kanapa što je točka.